Ćao društvo, uglavnom snimam danju, sada je noć i rešila sam da uključim kameru da prosto zajedno sa vama ispratim ovo malo slatko čupavo stvorenje. Moja maca ide u novi dom, zapravo ide u Francusku i polako se pripremamo, krećemo, pakujemo. Krećemo, ajmo! Evo da vam pokažem kako sam transporter napravila, spremila. Činice za hranu i vodu. Tu je prosjeka sa pelenicom. Još ovo mače da ubacim i krećemo. Ozbiljno je hladno. Duva neki dosadan vetar. Idem da se nađem sa kurirom koji transportuje životinje, pse i mace. Danas moja mačka, kao što sam rekla, putuje u Francusku i naravno pripremili smo svu potrebnu dokumentaciju da mačka bezbedno uđe u zemlje Evropske unije. Sa obzirom da ovo sa koronom predugo traje, malo su nam otežano nam je poslanje životinje van granica Srbije, ali dobro, postoje odgovorni ljudi koji se bave transportom i koji to rade zaista na visokom nivou, gde je bezbednost životinje na prvom mestu. Već sam sarađivala s njima i prezadovoljna sam, zato danas ponovo šaljem, odnosno oni nose moju macu. Da, kupila sam novu kameru, eto da vam se pohvalim, Sonyjevu, pa to i nju da probam ovaj napolju, da vidim zapravo kako snima, mada ovo je sad neko grozno svetlo. E da, ajde ga vidite. Evo ga. Ljubavi! Znači, tresem se koliko je hladno. Ako mislite da je jednostavno snimati, hodati, voditi računom, jer nam stvari uopšte nije jednostavno. Stižemo. Mislim da smo stigli. Ćao, drugari! Oni su čekali, izigli pre nas. Evo nas, inače ja imam mali ritual kada napuštaju moje životinje, moj dom i odlazim novi. Mi se sad ga izljubimo. Da se nikad ne zaboravim. Nikada, apsolutno ne zaboravim. Mnogo ih volim. I ovo je... Koliko god da se dugo bavim uzgojem, ovo je i dalje meni jedna od najtežih stvari, a to je da mačka prosto preda. Moj mališan je krenuo na put. Ne znam što mi verovate, ali meni već nedostaje. To je bila moja maza, sve bebe su prosto mazne i s njima provedem dobri 4, 5, 6 meseci. Užasno mi nedostaje. To je... I dalje mi je najteže da ih dam. Ali s druge strane, kad znam da će oni da žive bukvalno kao lordovi, da stvarno imaju sve, svu pažnju, negu. Onda sam negde mirnija i drago mi je što odlaze zaista u dobre domove. Nikad nije lako. Nije baš ovo posao jednostavan i lak, pogotovo ako sve doživljavate emotivno. Da skrenem malo misli, testiram kameru, kao što sam rekla, kupila sam Sonyjevu kameru. I evo pogledajte, meni se za sad čini dobro, dobro snima, osvetljenje, inače da znate, ovdje je ozbiljno mrak, samo su ulična svetla prisutna i od tržnog centra, ovdje vidite. Tako da, prvo sam iznenađena, testirat ću ja to još, definitivno, u nekim drugim mestima pod različitim osvetljenjem,
ali za sada je ovo super, sviđa mi se. To, krenula sam kući, čekam da mi se jave, da li je sve u redu, prošlo, da li je on dobro, što je meni najbitnije. U kontaktu sam naravno non stop sa vlasnikom i čekamo ga, on ga iščekuje željno, ja iščekujem da ga vidim na snimku, da se uverim da je apsolutno sve prošlo u najboljem redu. To je to, poprično je kasno, ljubim vas, laku noć želim i vidimo se u sledećem vlogu.